primarni cilj sve ove akcije jeste da sva domaćinstva imaju priliku da sav otpad ili da kažemo neku drugu reč da je to resurs, može da ostavi ispred svojih kuća, domaćinstva, da ćemo u saradnji sa našim partnerom pokupiti i odneti u reciklažno dvorište. Izvršit će se selekcija tog otpada i sigurno ima tu i puno reciklabilnih materijala koje treba izdvojiti. A nešto što ne može da se iskoristi sigurno bit će deponovano na deponiji. Do sada imali smo dobar odziv građana, nadam se da će i ovog puta biti dobar isto. Ideja i dogovor je da grad Pirot bude podeljen u zonama. Svaka zona imaće svoje ulice. Pre nego da se krene u bilo kojoj zoni, sami građani biće obavešteni da će u njihovoj ulici biti akcija i da će biti odvoz tog kabastog otpada, otpad kome nije mesto pored kontejnera ili u kontejneru. Biće tu ostavljen i kontakt telefon, odgovorit ćemo na svaki poziv, na svaki izazov što se rekao. Akcija će biti dok se svi delovi grada, svakog ulica, svakog doma.